Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. Ja sam nekako davno shvatila da nije dovoljno da se kao neki kreativac bavim isključivo arhitekturom i svojim poslom, odnosno da ovaj naš ambijent, da mu treba još mnogo nekakvog razvoja da bi uopšte moje kolege i ja radile onako poslove sa baš zadovoljstvom, zapravo da postoji potražnja za nekim zanimljivim i onako baš kreativnim projektima i tako se spontano zapravo namestilo da po povratku sa studija iz Amerike se povežem sa nekim raznim svojim kolegama. Svi smo se tako raštrčali po svetu i imali smo snažnu želju da sva ta fenomenalna iskustva koje smo doživljavali kroz studije u inostranstvu dovedemo nazad u Beograd i tako je nastala ideja da napravimo organizaciju Mikser. Mi smo svi u stvari živeli od nekog svog bazičnog posla, ali nam je Mikser bio utočište, polje nekih onako strasti i ideja koje nismo mogli da realizujemo u tom onako dnevnom svom životu i poslu. I ideja je zapravo nastala da promešamo razne uticaje. Jedan drugar žive u Londonu, drugarica u Barceloni, ja sam se vratila sa studija u Americi i počelo je vrlo jednostavno organizovanjem tako nekakvih manjih projekata. I ja sam sa nekolicinom svojih kolega se zapravo orijentisala na otkrivanje domaćih talenata iz oblasti dizajna i arhitekture, koji možda u nekim svojim sobama, virtuelno za kompjuterima, služe se animacijama i stvaraju neke lepe predmete i projekte, ali realno nemate gde to da vidite. Tako je započeo projekat koji se zvao Ghost, duh. I tako je polako kroz izložbu Ghost Project se desio zapravo jedan mnogo širi pokret, a to je Mikser festival. On nije slučajno nastao u jednom industrijskom ambijentu na obali Dunava, na kraju Dorćola, to je fabrika Žito Mlin, koju smo mi 3 godine eto tako nekako veštački oživljavali i punili sadržajima kulture i kreativnosti, ali da u samom gradu ne ostaje neki trajniji trag i tako je prošle godine odluka pala da promenimo ambijent gde organizujemo festival i da se doselimo u srce grada i da tu zapravo napravimo jedan naš neki mali Berlin, da tako kažem. Izabrali smo Savamalu ispod Brankovog mosta, jedan uspavani biser, nepravedno zaboravljen i zanemaren deo grada koji je nekada stvarno odisao vrlo vibrantnim, kulturnim i urbanim i ekonomskim životom i tu smo pronašli neki svoj novi permanentni prostor, novu kuću, Mikser House, da ga pretvorimo u jedan stalni prostor koji će u suštini nastaviti da živi sve te festivalske sadržaje, samo ovog puta u nekom permanentnom modusu preko cele godine. A pre svega jedno mesto, jedno kreativno srce čitavog Balkana. Ja verujem da smo mi u stvari ta neka super buduća destinacija. Nakon Japana i Skandinavije i italijanskog dizajna, da zapravo Balkan i tekako može da bude ta kolevka klikera, kreativnosti i inovacije i da nešto toj Evropi konačno mi ponudimo. Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život.